Da bi dame mogle da uživaju tokom noći, frizura je poželjna da bude opuštena. Frizuru sam započeo tako što sam kosu uvio kupastim figarom, ne bih li postigao teksturu. Nakon što sam uvio i sačekao da se lokne ohlade, kosu sam rastresao i u nju uneo sprej za teksturu. Profilni deo sam izdigao bez tapiranja i počeo sam kosu da kačim ukosnicama. Uz lice sam ostavio puštene pramenove, ne bi li frizura bila opuštenija. Za kraj sam se odlučio da stavim asesoar u kosu i da frizuru učvrstim lakom za kosu.